Nazad u Šiša baru, tu je glas razuma u mnogim vezama, Marko Đedović. Tako, glas razuma, pa boga mi i pametnog naroda. Tačno, tačno. Sa one, za one krezave me ne interesuje. Odakle ćemo? Uf, odakle ne, početi? Mislim, pa najbolje od ovoga što se dešava, u stvari meni što se dešava. Može, da, eto. Pa ćemo lako mi ti tema za komentarisanje, jel provaljaš? Pa ne, stravično, znaš, to je posljednja stvar koju sam ikad želao u životu. Posebno ne u završnici realitija koju gde ja i kad, kao učesnik, kada sam učestvovao u realitiju, negde sam ovih posljednjih 3-4 nedelje, ja sam uvek sedeo sa strane, ubirao plodove rada i negde mi je bilo zanimljivo kad se oni džapaju i svađaju. Ovo mi je sad katastrofa. Odvratno mi je, ne znam šta je ovo, iskreno da ti kažem, ne znam ko pije, ko plaća, matora se tobož odriče prijateljstava, mene i Kačavende u lajvu, naravno, zato što zna da to gleda oko 2 miliona ljudi, a onda sa strane sad nikad bolja ona s nama jel? Nikad bolja, dobro, nevjerovatno. Šta kaže ovako? Put super s nama, pito nas, priča, hoćete ovo, hoćete ono, juče Žani nudi paklo cigara, Žano je odjebala. Jel to ono njeno kupuje prijatelje, kao što spomenu? Da ti kažem, nema ona nekih prijatelja, baš onako, previše. Ona kupuje, ona pokušava da kupi ljude, ali evo vidimo da ne uspeva. Nije to baš nešto, evo ona i pare da, i opet oni. Ali da ti kažem, ovo što se sad dešava, reći ću ti iskreno, sada... Ja ovde, ja umem dosta puta da ložim ljude, to mislim svi znaju, ajde se ne pravimo ludi, sevaju komentari dole, sve mi jasno ko dan, pa bio sam učesnik, pa sam radio, pa sam učesnik, znam kako to ide. Znaš kako, da. Mislim, te moramo ti ja da se poliramo to što tamo njima pričam, to je druga stvar. Znaš, umem ja mnogo puta da pustim bubu pa da vidim šta se dešava, a to je da, kao normalno je da se svađaju, ne, nije normalno. Ja sve vreme vičem normalno, Edmator, Anđelo, Anita, da se svađaju. Pa samo neko oni iznesu što više. Naravno, zato što me mrzi da palamudim i da jedem govno, bolje oni da se svađaju nego ja da jedem govno ovde. Jer sam se umorio, iskreno da ti kažem, nije normalno posle 6 meseci ovakvih svađa. Ovo su svađe kao da je pre 7 dana bio raskid. To je prva stvar koja nije normalna. Druga stvar koja takođe nije normalna je ta što mislim da bi se Mator sutra pomirila sa Anitom, ali nije to ljubav. To je više obsesija i sujeta. Jer, setimo se, Matora nije htela da se miri sa Anitom do trenutka dok ni Anđel ušao. Nije htela čak ni da razgovara. Onda je na jednom promenila ploču i rekla, evo, kao Đedović zna da bi se ja pomirila s njim, da bi pričala s njom. Ali to lupila je stvarno bila tako? Naravno da je lupila, ja klimo glavom. Naravno da je lupila, to uopšte nije istina, nikad mi nije rekla da će priča s njom, posebno ne meni, možda je drugima, preći drugima da kaže nego meni, zato što je moj stav generalno bio da nikve nikada ne trebaju da pričaju, da svaka treba da nastavi svoje živote. To je bio u jednom periodu i njen stav, kad je Anita nastavila svoj život, onda je to veliki problem. Ali, na koji način nastavila svoj život? Matoru više smeta Anđelo nego što je Matea smetala, a i Bojani. Bojani nije smetalo dok se Anita muvala s njom kao devojkom i dok je ova bila Matea, razumeš, to onda je branila kad sam ja iznosio svoj stav po pitanju svega toga. Ali zato kad je momak naišao, jel misliš da one generalno imaju kompleks na muškarca? Jasno ko dan. Jasno kao dan, pa vidiš po ponašanju. Eto, a posebno na Anđelo, s obzirom da mislim... Jasno kao dan, jasno kao dan, pa onda idu izmišljene priče, zalju, ti voliš nju, a tebe ja, što bi rekla ceca, to su takve budalaštine, on u mene, ona u njega, evo da je tako. Evo da je tako. Zar ne treba da bude srećna što se sama sebi usrala u život, Anita? A ne da brine šta je, ispašćeš ovakva, ispašćeš onakva, iskoristit će te bolesnicu, što apsolutno veze s mozgom nema. Ali to su bubice koje treba... A možda negde želi da bude utešna nagrada, ako je to tako... Naravno, jok, ne jok, nego ću joj ja biti utešna nagrada. Znači, vidi, to kao kako ćeš prođe, šta ćeš biti? Ne može, tu je sujeta jača od bilo čega, veruj mi. I neka obsesija. Dok nije Anđel ušao i Bojani, je bilo normalno to što je ona radila sa Mateom, ali kad je muškarac u pitanju, onda nije normalno. Onda je Mića homofob. A šta je onda ovo? Da. Razumeš? Tako da ovde sve je vrlo opasno i vrlo na ozbiljnoj ivici. Ti imaš tablu komatora, sve povezuje, čašćujeveš. Tako da ovde se ljudi za jednu stvar optužuju, rade istu stvar, a tim optuživanjem negde prikrivaju sve ono svoje. Što se tiče da se vratimo sad na sve ovo, ja ne znam od kada su matori stavovi ovakvi, iskreno. Zato sam molio je 100 puta da me ne meša u ove stvari, jer ja Matoru jako štitim i dan danas. I dalje negdje, iako ona govori da si ti nju prodao, da si ti izneo. Da, ona je u stvari mene pokušala da proda, jer je ova, stići ću i do toga. Ali,
ovo što je, ovo je 2% svega onoga. Ja sam milion puta tražio da se ja ne mešam u ove stvari, da ja ostanem neutralan i sa strane, upravo zbog ovih stvari koje su mogle da se saznaju. Nekako sam kontao, svako će krenuti svojim putem, trla baba Landa, joj prođe dan još malo vremena i vozi. Ona nek ide svojim putem, ova nek ide, Anita nek ide svojim putem sa Anđelom. Nek se rastu sa koji za dan. Ali ona uporno je želela da ja potvrđujem laži. Da ja potvrđujem ovo, da ja potvrđujem sve što je... A šta je lagala sve? Evo sad ću da ti kažem, sve što je Anita iznela vezano za Matoru, da joj je Tamara rekla, je apsolutna istina da je Tamara to rekla. Ja se ovde iz dana u dan šokiram informacijama koje iznosi Anita. Jer te informacije su informacije koje su meni plasirane prošle godine 10 meseci dok je trajao reality Matora bilo učesnik od strane iste te Tamare. Da. Onda, ista strana, Tamara Ermina Rešićka, očima ne mogu da se gledaju. Pljuju, ali ja sam ćutao sve vreme. Rešićka pljuje Erminu i Tamaru kod mene. Ermina pljuje Tamaru, mislim, ovo me je blam što pričam, ovo mi je takva, takav cirkus, da je mene blam da izgovaram i imena i ponašanje. A reci mi za taj tvoj stan i to Rešićkin uvođenje Mateca na tvoj stan. To mi je teorija druga, ali nisam siguran da je vidjet ću sutra. Aha. Kad Milan bude došao, kakve će moći informacije onda nam da, a ja jedva čekam da izađem napolje. Vidi, kamenim na kamenu ostati neće. A šta ćeš ako je istina? Vidjet ću kakve su okolnosti, šta se desilo, kako se desilo i s kojom je namerom. Vrlo me interesuje namera. Da li je namera, da li je ta ekipa sve ovo lepo osmislila? Ali misliš da jeste? Šta ti govori onaj unutrašnji osjećaj? Unutrašnji osjećaj mi govori da Dajeri postoje mnoge manjkavosti. Nisu smeli mene da konsultuju jer znaju odmah da bi ja rekao i šefici, da bi mi to lepo... Tebi bi to bilo dobro, da. Da bi mi to lepo spakovali za izvolite svi unutra, pičkava materina, pa se raspredajte ko kosi, ko vodu nosi, je bom, pas mater nenormalnu. Da. To bi im bilo. Mateja bi im se pojavila u gosti iznenađenja, siguran sam. Kako prvo neko može u tvoj stan da uvede bilo koga koga ti nisi izvolio da uvede? Pa ne znam odakle ideja i da li je to istina, ali očigledno jeste, s obzirom da nije hipotetičko pitanje bilo, već je bilo direktno pitanje Đedoviću, tvoju dobrotu i prijateljstvo je zloupotrebljeno, to. Ali tu ću da vidim kakve su namere. Da li je namera svih njih zajedno, koji sve ovo znaju, apsolutno sam sada siguran. Ispada ti jedini koji ne znaš zapravo. Tako je, ali upravo zato i jedini krivac treba da ispadnem zbog ovog malo pre što sam ti rekao, jer Đedoviću je bitan reality, Pink, Radi, ovo, ono. A bitan im je s njima, oni su svi tu. Da, pa naravno. E, i onda je priča, a to je me šef zeznuo. Ja da ti kažem odmah. Dao 100.000, druže, napolju ljudi za 10.000 evra mu izubijaju te ko vola u kupusu, prekolju te ko pevca. Jo, nemojmo o temama. Pa nema, to je tako istina, ko pevca te udave. Druže, za 10.000 evra. A zamisli za 100 šta su ljudi spremni da rade, a ne ovo preljubnici, balkanske prevare, ovo samo fali Karamela i Suzana Perović, druže, ovde. Znači, ovo su stvari, da ti ja kažem, ovo su svi sve znali, ja da ti kažem, svi su umešani. Samo me interesuje, da li je dolazak Mateja u moj stan namera da se ja okrivim kao da sam neko ko je sve to znao? Šta ćeš pojesti? E, onda ću da idem, zvaću premijeru, srediću ja to, dogovorit ću premijeru i uživo poligrafsko ispitivanje, 10 pitanja u vezi svega toga, a pritom ću dati sve screenshotovi, sve razgovore kod mene, se sve snima 10 godina. Da, to si sam rekao, ti prvo screenshotaš pa čitaš. Normalno, 10 godina, zato što znam s kim posla imam, ali sticajem okolnosti moram da imam s takvim ljudima posla, jer mi je ovo između ostalog i posao, da vodimo abrovi, uzimamo pare. E, prvo ću dati sve što imam, a onda ću uživo, premijera može da prenosi, uživo da se prati krivulja mojih odgovora. Ali znaš što ću da uradim, Mašo? Šta? Kad, s obzirom da ću da odgovorim na sva ta pitanja, a onda će da idu pitanja iz privatnih života ovih osoba koje su u svemu tome. Direktna, jasna i prezina. Misliš da će smeti? Oni? To ne zavisi od njih, to zavisi od mene. Tako da ću ja to da uradim, ja ću da platim, ja ću da sednem u direktan prednos premijere, vezan i kamera direktno na krivulju, pa neka tumače napolju ljudi koji su specijalizovani za takvu vrstu tumačenja, tih licencirani poligrafisti i sve ostalo, tako da ću na policijski poligraf da sednem, da pitam, a prvo ću da ispričam da li ja imam veze i kakve veze sa svim tim, a onda ću da ispričam sve što znam o njihovim životima. A tu će biti umešani mnogi ljudi
pa nek vide ko će živu glavu da izvuče iz svega i toga, jer mene boli kurac za njih. Kad je moj život u pitanju, mene oni više ne interesuju. Ajde, moramo i ostale teme. Reci mi, Aneli, Janjuš, evo opet turbulencije, opet haos. Da, još samo ovo moram da kažem, da ovo što pokušavaju da prebace, da nije ovo, nije ono, nisu napadi. Iskreno da ti kažem, nikad u životu ovakve napade nisam video u realitiju. Do te mere da čak i ja u određenim trenucima ne mogu neke ljude ovde da zaštitim. Iskreno govoreći, direktno mislim na Anđela. Zato što čovjek ničemu nije, ni za što nije kriv. Okej, a ni ta matora, taj odnos, pa nek se pljuje. Da, nije on kriv što... E, takve, to mogu da lažu, kao vi pričate ovo, pričate ono. Ja ti garantujem da nikada nisam ovakve napade video, ovakva vređanja porodice, ovakvo maltretiranje i ovakve stvari, verujem da u nekim trenucima, da, i posle toga nadovezivanje priča o zaljubljenosti, da bi se ja iskompleksirao, da ga ne bi branio. To je jedan od razloga. A, mislim, osoba koja to iznose, još je veći blam da ti peder jebe ženu, druže. Znači, ti si onda u govnima dovde. Znači, tako da to su budalaštine, da se ja iskompleksiram i da se zaustavi moja odbrana bilo koga, ali neće me zaustaviti, mogu da pričaju do sutra. E, jako bitna stvar. Da, nisi od juče, da. Reci mi, Janjuš, Anđeli. Katastrofa, iskreno, da ti kažem katastrofa. Mislio sam da će ova trudnoća njih da smiri, ovo je sve gore i gore. Malo pre mi je Anđeli plakala, kukala, govorila da je ona svesna da je on loš čovek, da se zaljubila, da sve ovo radi namerno, da sve ovo radi zato što... Se plaši osude, da. Da plaši se osuda, hoće da se opere od nje i sve ostale stvari, da je... Čak i u jednom trenutku kad smo saznali da je Anđeli trudna u ponedeljak kad je Milan onaj test radio sa njima, pa on čak ni u prvi test nije verovao. Njemu je Đedović za sve kriv. U trenutku kad je saznao da će postati... Ti i Mića, da, vi ste najgori. Da, da, u slučaju odnosa sa Anđeli ja, a u svađama je Mića. Dobro. E, a u odnosu sa Anđeli sam ja. I kad smo saznali da je trudna Anđeli, on je rekao jebo mi je Đedović majku ove godine, oprao mi je mozak na 90. Kao ja sam kriv što je ona ostala trudna, kao da sam ja opštio s njom, a ne on. Tako da, uvek nalazi neko krivca, uvek nađe neke razloge, uvek to opravdava nekim svojim stanjima. On je čovjek koji ima 40 godina, koji ima dete u pubertetu. Odraslo dete. Koji ima bivšu ženu. Ja razumem, nažalost, strašne stvari se u životima tih ljudi su se izdešavale, razumeš? Ali moraš da si pribran, nema, druže. Ne mogu živi s mrtvima nikad. Znači, moraš da si pribran, imaš dete, imaš sve, daj, razumem sve, dozovi se pameti, priberi se, trenutno je preko puta tebe osoba za koju ti tvrdiš da je najviše na svetu, trenutno voliš, naravno ne uključuje porodicu, koja je trudna na sve to, koja je prestala da pije tablete koje je pila, imala je neke nešto zato što je imala anksiozne napade ovde od onih napada silnih s početka, znači prestala da pije, moraš da valjda budeš uz nju, treba da joj pružiš podršku, opet ne zove se za džabe drugo stanje, hormonalna promena celokupnog organizma, žene su u tim trenucima neuračunljive ili delimično uračunljive, dok se to sve ne stabilizuje, ne, on sve gore i gore se ponaša prema nju i meni je to katastrofa. Reci mi kratko još Milnu i Ša. Joj, ne znam šta oni rade. Evo, kunem ti sa životom, ja ne znam šta oni rade ni zajedno, ni ovako. Iskreno da ti kažem. Sad je Mirna Luka, Ša nikad laganiji, a to zbog kraja je... Znaš šta je Mirna Luka? Mirna Luka je, evo, i na debati smo pričali nešto. Znaš, i ono kad mi ona, on kaže, nikada nisam tražio da se razdvojimo, mi ona kaže, ja sam, nikada nije tražila da se razdvojimo, mi ona kaže, jesam, lažeš, dva puta sam, ja kažem, jel jeste ili, on kaže, nema veze. Sad mu je sve nema veze, samo da bi se sve to održalo, jer on negde ne može bez nje, i on je obsesivan, i ne može bez nje. Negde matori, oni imaju isti problem. Matori, i Janjuš gratis. Janjuš gratis. Evo sad se matura i Janjuš druže. Pa naravno, sad će Stanislav druži sa Janjušem i Majin bivši. Znaš, to dovoljno govori o karakterima ljudi, šta su i kakvi su i ko su, kao i sve neke druge stvari. Da, matora se druži, pa matora se družila i sa Anđelom. Zato ti ja kažem, ne znamo dakle matora i ovakvi stavovi, kada je prošle godine sa Macalizom bila da Zvezdana smuva sa Anđelom. Znači, čoveka koji je bio oženjen, njoj je to bilo prihvatljivo. Dalila kad je kretela s Filipom Cerom, i njoj je i to tad bilo prihvatljivo. Luna i Sloba kad su kretali, i to joj je bilo. Ne, pa valjda su to stavovi životni. Svako treba da ide gde voli,
nekoga voli. Ne možemo na silu držati ljude pored sebe. To je moj stav, ali moj stav je tako u svim situacijama. Mislim da ćeš zadržati Mijunu napolju pored sebe? Ili ode Mijuna? Neće ga videti, verujte meni. Neće ga videti, ali... O tom potom vidjet ćemo kad baba Milica ako dođe. Ja bih volao da... Ali bih volao i da gledam to na TV-u. Marko, hvala ti. Uvijek bude zanimljivo ovako razgovarati s tobom. A mi se vraćamo nazad u studiju.